Stihovi Matije Bećkovića u izvođenju guslara Radovana Pekovića otvorili su zanimljivo kulturno veče u Čigoti posvećeno ovom srpskom akademiku. Najpre otvorena izložba Matija, autorke Dragane Tipsarević, dugogodišnje direktorke biblioteke u Kraljevu sa 25 izložbenih panoa. Na njima su prikazani sadržaj dve Bećkovićeve biografije, životne i književne. Pre ravno 55 godina u pesmi koju je naslovio samo svojim imenom i prezimenom, pesnik je vizionarski zapisao: baš je njega briga, bar je njemu lako, sve je oživeo čega se dotakao. Književna karijera Matije Bećkovića počela je 1957. godine izdavanjem prve pesme, a publika u kongresnoj sali Čigote čula je neke od najpoznatijih, kao što su Ćeraćemo se još ili Nisi ti više mali. A pesnik je sa dosta žara govorio i stihove pesme Kada dođeš u bilo koji grad, posvećeni Veri Pavladoljskoj, Bećkovićevoj pokojnoj ženi kojoj je posvetio mnoge pesme. Također je predstavio publici nekoliko dela iz svoje poslednje knjige Sto mojih portreta. Od silnih onih senzacija koje imaju u svakom telefonu, oni su došli da slušaju jednog pesnika u vreme kad se govori da je vreme pesnika prošlo, da su oni otpevali svoje i da su drugi mediji zamenili knjigu. Ali odjednom taj demanti vidite, kao što je bio večeras u Čigoti. Bećković je ovog leta od opštine Čajetina dobio nagradu Vite srpske književnosti, pa je istakao da mora viteški da se ponaša. Za Zlatibor ga vezuje i poznanstvo sa, kako kaže, bistrim Zlatiborcima, kao što je Ljubivoj Ršumović. Moćna planina, jer ja kad izađemo na Zlatibor iz Užica, ja već mislim da sam stigao u Čigotu, ali naputujem se dok stignem do nje. Ona je kao Tibet, prostrana i velika, moćna. A i mora da opravda to svoje ime. Pa nije zgodno da vitez daje neke primedbe. Ja bi trebao da branim Zlatibor bezuslovno. Šta biste poručili Zlatiborcima? Pa da uživaju u toj bogom danoj prirodi i da ne misle da ima negde nešto lepše. Kako u jednoj svojoj pesmi kaže da je rešio da bude sve mlađi, Bećković dodaje da je rešio i da sve češće nastupa. Književno veče Matija Bećkovića deo je obeležavanja jubileja 40 godina od osnivanja biblioteke Čigota, a izložba je otvorena do 31. augusta.